Evo cepaj. Čekaj, ko veš šifre? Za šta? Pa za puške. Ja znam. Ja Evo, znam da evo, ukućaš. evo. Čekaj, Šta ukućaš sad? evo ti. Cepaj, samo moram zatvoriti prozor jer je duva vetra, a? Aha. Da ti ne smeta vetar, da? Čini mi se ovo da je nova bicikla. Nova? Nova. Kako ti se čini? Čini mi se. Šta nije malo pre, a? Nije. Evo. Gle. Bila je žuta. Za crvena. Sad crvena. Možda daleko kad otidem. Moram da pogledam ko je ovo. Možemo da... Hoću avion ve. Avion? Ne znam ko beše šifra ni tu za avion. A za helikopter? Zaboravio sam niđu, odavno sam ja to igrao. Ko beše? Čekaj, ja ću ti vozi, a ja ću nađem šifra na internet pa ću kucam šifra, može? Niđo? Sad ću ja da nađem šifra za avion. Policija, ne smem tebe da tepam. Ne smeš policiju? Ne smem. Mnogo gi ima policija. Kaži Niđo šta se ti dogovorio juče. Šta? Pa kad si mi rekao da će doći, šta da radim? Da se snima. Ti snimamo klip, a? Aha. Jesi našao? Pa evo sad ću da nađem, čekaj. A, ovaj je dobri. Vozač. Pa makar. Ja pustio sam. Evo je, te me prijeda. A mogu ja sam tu kod tebe pa ja kucam šifra ti da vodiš, a ritmo. Aha. Čekaj, stane su bacim ja kod tebe. Opa. Čekaj malo da namestimo kamericu da nižem. A, si ovdje kamera. Si, a? Sija. Sija onako. Beži policija, beži, gas, brzo. Sad ne probamo tank da napravimo, stani. Tank? Aha. A, da smo jednom napravili bilo. Čekaj da vidim kako vaše šifre stane. Za tank? Aha. Ja volim to, mnogo to, Čekaj be. Gdje je? Neće be, neće tank. Ne radi. Mafijaš. Šta tamo radimo be? Neće nas djeli, no? Neće be tank be, ni to be. Neće li naš šifra niđo šta se dešavalo? Znaš šta, čim pričaju ovako kad mandaju pištolji, znači da će me upucaju. Da begam onda. Begaj. Ajde uzmi ti bega dok tražim šifra, ajde. Moram i da motam. Da bi te... Aj, znaš neko? Idemo sad u vodicu. Nema voda tu be. Ne bre, pogrešio sam, nije. E pa, ovdje, znaš... Čekaj stani, Gore. ti?
Gde se Aha. skače? A, ovde. Sad ti se ne troši municija niđe. Da uripim u vodu. Pa skači bre. A moraš napred, ne možeš da go. Mora napred da skačeš. Aha, a sad kad se udaviš? Ne može da se udavim. Ne može. Mogu i da padnem dole, ali da se ne udavim. Pao sam čak. Aha, vidiš se daviš, gledaj. Viš ovo gore kad se budneš u vodu, on se davi. Onda neću, onda budem u vodu. Gde skačem? A prošli put si ti pokazao. Evo ga. Ovo je sve pada iz mene voda. Cediš se, a? Ajde, cedi se. Cedi. Čekaj, evo ga avion, Niđo. Avion! Dave! Čekaj, lako! Stvorili smo avion, di muzej. Aha, Niđo, šta je ovo? Atkoj! Čekaj, ne, hoćemo u avion da uđemo. Opa, Niđo. Eti! Koji kraj gospodi. Reći, daj se žeti. Skoj! Čekaj, dobro da sam gotovo ti, stani Niđo, idemo u menu da ti. Idemo da se daje gas. Aj, znaš, trebaš malo da skreneš na dole da bi pucao. Pa ako nas tjeri policija, da pucam. Imaju helikopter, a? A gdje se puca, Niđo, znaš? Pa treba da se skriviš na dole. Opa, opa, Skači, skači, op! Poginulo, nismo. Nismo. Ćuti. Ako nije se zapalio. Eno je dimi, joj je puča, lele. Šta je ovo Niđo bilo? Da zakoljemo ovo? Zakolji. Dođi ovamo bre. Usi suiti. Budalo. Evo tu si, pravam te. Op, će uzmi cikl. Lele! Lele si suitevam. Da ga bijem, a? Uzmi pušku, ne veo, odjavno nima puška. Dođi vam, dođi. Pobeže ve. Znači ti biciklom sad na dole, nizbrdo Niđo, a? Šta je? Sad će se... Zaletimo se. Ko prava. Aha, Niđo, šta ga vozi? Šta ga vozim, a? Mafijaša, lele, šta im kažem? Da im kažem da su majmuni. Kaži mi Niđo da su majmuni. Da ste majmuni vi svi. Da ih popucam, a? Popucaj. Aha, ubio sam ga. Ubio mi ovog. Gotov si. Gotov, ajde uzbrnicu sad idemo, op. Op. Kut. Pravo kod voza. Da su dalje voz, ima li voz? A? Ne znam. Da ga nađemo? Ne, ti te zgazi. Da će ga nađemo sada da vidimo da će ga gazi, a? Ona se ne vidi. Ja sam nam ušao. Da te zgazio? Ne, Nije, a? jednom nisam zgazio. Da je li opasno? Da te ubio kad te zgazio? Ubio me. A sad ga nema? Nema. Pa da ga nađemo? Ne može. Što? Neću ja, neću. Neću, da će da idemo pored pruga da vidimo da će proći. Ima li voda nekad dole skočimo? Nema. Kako se ne umori bi Niđo ga kako... Evo ovdje mislim da ima. Nema, da se spustim izbrdo, a? Aha. Opa! Višaka bika. Jaka bicikla, a? Ali znaš što? On se zadržao sa Snoopom. Ali sad ćemo do uzbrdo, da vidimo da može. Skot. Daj gas! Pusti sve. Pustio si. Ne. Begamo od pruga, a? Begaj. Čekaj da vidimo neka kola da nađemo, Niđo, a? Idem dole da se spustim.
Da poginem. Ajde da vidimo. Viš da nije onako. Gle Nije. sad. Mora se ideš brzo da bi ono ovako brzo išao uzbrdo, znaš. Da, ovako gledaj ti pokaži. Daj mi ovo. Ovako non stop brzo mora pritiskaš i on ide viš ko brzo ide, daj. Ide rukama. I ja. Hoćeš motor da stvorimo neki? Hoću. Čekaj da U vidim. šta? Hm? U šta da stvorim? Kaka ti bude? Aha. Uj. Vozi, cepaj. Cepaj. Opa, si izvrneš me gazde. Će ode glava. Ti si izvrne. Će ode glava mišlja. A noga na nogu. Nisam poginuo. Budi gol. Šta hoćeš? Ništa. Ovo. Ajde. Za ovo motor. Mogu da te uzem? Ja niste zaključili ništa da dam. Kad ti se na kamen. Gledaj, jak motor. Jak, a? Ti si izvrnio. Voda. Vodu. Let's go. Pick up the go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Gle, krv. Krv, jesi vidio? Nisam. Evo. Uj, jesi vidio? Izvrnu se na Nisam. kamen i izvrnu se. I on odete. Ej, jebi ga. Video sam ga, eno ga. Pa evo ga. Gle sad kad uripim u njega. Ne može onako da se ripe. Čekaj da stvorimo tank. Tank da stvorimo. U šta? A to si stvorio ilicu. Čekaj. Evo ga. Aha. Ko da džuđam. Lele Niđo šta je ovo? A čekaj. Ajde vozi, a ja ću pucam, može? Gde se puca? Tu. Ne znam, tu da se puca. Gde se pomera ovako. Napred, tako. Gde se ide nazad. Isto, ovdje se ide nazad. Tu. Pukam. Pucaj. A mora izađemo Niđo negdje, te vozi neku stranu da izađemo iz ovu ruku. Idi ovdje, a ne tamo, ajde pravo. Pa tamo ima voda. Pa nema veze, će preplivom pa će ponovo kucam u tank. Polako idi, vidimo da... Idi na vamo. Ajde, cepaj na tamo. Koči. Ajde polako sad na gore. Op, Ako se kliznem, pa ništa će se udaljimo. Stani sad da vidim malo. Ne može tu izaći, ajmo na vamo da vidimo. No tam negdje je super ili cepko, na vamo na dole. Ajde gore, ajde gas. Ajde gas. kamenje. Op, koči. Čudo. Vodu, gledaj. Lele, Niđo. Mogli smo ovdje bre Niđo, gledaj. Čekaj. Ovdje smo mogli. Čekaj. Brat. Šta hoćeš sad da vidiš gdje je? Evo ga, vidiš ga ovdje? Ajde idi sad ti na ovo pa će ponovo kucamo tank. Idi na tamo. Znam. Ajde trči.
Tu smo možda, nismo mogli ni tu da izađemo, vidiš, tesno. Nešto da ima mouse. Malo taman da mi prođemo. Sad na drugu stranu idi. Ajde, da kucamo tank. Uđe. Ajde, čekaj da vidimo. Tank. Tank, vidimo gdje je tank. Evo ga. Tkm. O-M. P-U. Tkm. U-A-E. Evo ga Niđo, upadaj. Upadaj. Upadaj u tank Niđo i Ajde, šoferiraj. upuj. Šoferiraj, ajde. Neka kući. Čudo. Desno idi, vamo idi. Tako. Pa i ja iskrećem. Još sad ćeš ući. Ja sad idem ovdje. Idi. Evo neke kuće tu da ih pucamo. Lele Niđo puca, gledaj ga. U kola da pogledamo. I tu pucaš, vidiš. Gdje? Tu, Ovdje? da. Koči, odi u vodu, koči! S drugu stranu. Evo. Kako da izađem? Sad će se udariš. A? Daj da probam da ti izađe neki stanje. Tamo. Tamo, a? Skreni ovamo. Pa kako si se skrenuo u vodu? Kako ne daješ kontra? Što ne da si kočio? A? Ja kočim. Jel ono neće? Ne. Ej, poporio se. Tank se poporio. Evo. Gdje mu sitno žito, a? Što tu? Flaša se tu. I nju na flašu vrući, jel da? Opa, ne znamo gdje ćemo. U rebuild. Gdje? Gdje? U vodu? Ne. Na kuću? Na Da sam da bacim jednu bombu, da vidimo što se desi. Aha. Opa. Puče bomba. Pucaj u vodu. Ćemo da kucamo tank, a? Nemoj tamo. Sad ću kucamo tank. Čekaj. Treći put kucamo ničo, a? Ovdje neko ide. Ovdje je nešto veliko išlo. Gdje bre? Da u toga. Lelelelelele. Sad čekaj da ti ja isteram tank odavde da ne teraš ti u vodu. Dobro, evo ti samo čepi gas, niđu i cepa, ja idem. Si. Pucam. Ma pucaj. Če treseš jabuke od drva si video gdje si pukao? Neće me jabuke posao. U drvo si pukao. Nisi nadarno. Izašao sam iz stupu. I pazi. Ko je to što radi to? Ne poznaješ? Jesi video? Da, tebe ništa, bre. Pa ja ništa nisam brao. Ono puca. Sam. Pa ti si jak tank, kad udari on mora puca. Sve si ga skašio. Udari sam. Možda još gas. Zapalio se kola. Tebi valjda ništa niđo ne može da bude, slobodno za tebe. Hoće uđeš čovjeku u kuću, be niđo čovječe. Sad kad izađe čovjek kaže šta mi zaraz u vrata? Šta će mu kažeš? Na pet. Šta će mu kažeš? Na pet. Da mi lupeta? Nešto puka. Da sam ja sjećam. Da možda da vam puknem u granatu, ne puka. Na ovog ovdje. Da im ne mogu. Opa, ne mogu. Ajde teraj. Teraj u njive tamo. Da oremo. Pa tu. Popuknuo je. Ti be. Gleda da se zapalio tank. Nije be. Video sam. Ma gdje be? Ovdje. Pa malo to. Evo neki mogu da vidim. Spuštam se. Ako motamo. Nije na vamo. Na vamo teraj. Pazi. Policija. Policija. Če tu kapsa? Tako. Zvoni. Na vrat.
Kaj mu zvoniš? Pozovi da može izaći. Zvonio sam mu. Aha. Ukinuo sam i zvonio sam. Mm. Pucam. Ele. Šta je? Šta je ovo zeleno? Ono garaž. Ne mogu da stavim. Ne možeš staviš. Mora da to da se iskrši. Nešto se iskršio. Už mi zgazi ljude tu. Idi malo rikverc pa preko njih. No? Zgazi. Ele, ničo. Htio da sam ga budu. Ne pozovem policiju da dođe da apsi malo. Ne? Što bre? Mobište. Što te bije baba? Ha? Što te bije baba, vidjeli? Ti je zgazi, jep? Gledaj krvničo šta je. Evo policiju mu uništio. Sad ću da pustim policiju ovdje ček. Ne da pustiš. Pustio sam, sad će dođe policajci. Sad će dođe se pucamo malo, a? Da ih pucaš. Ja. Ja s tank i oni će dođu s tankovi isto. Smo se Mislim da zapalili? su se zapalili. Lele. Šta napravimo ni Joe? Poginuo. A hoću isto da bude onda. Na isto mjesto da budeš. Aha, Što? pa hoću. Ali ponovo mi će da uzmemo tank. Pa će da cepamo. A ima i... Hoću onaj motor. Čekaj da možda ima još nešto. Hoću onaj drugi motor. Čekaj noga mi je utrnuo leđo, ja. Hoću druga boja motor. Druga boja. Aha, jel ima? Pa ne znam niđo. Ajde izađemo na ulicu pa će da pucamo, a? Uj, koliko si... Kilo. Sad da kucamo da vidimo što se dođe. Motor. Ono što smo vozili. A neka druga boja. Aha, šta je ovo? A znaš Mišu iz Usinjevice? Je isto takva kolca ima da se ukucaju. Pa da. Sve. Ima jedan kamion mali, znaš? Onaj što igra, ono, znaš ono? Onu lopticu jedno. Ajde vozi. Utrnjela mi noga. I meni nisu utrnjela noga. Gledaj sad kad riknem da. Ti mi neko utrnjela noga. Kravo. Ne gura se. Koliko je niđa ti mnogo utrnjela? No. I meni mnogo, znate. Voli me. I mene boli. Gledaj sad kad riknem da. Jer te mnogo boli niđa. Aha. Jao. Ja ne mogu ne mrdam. Ja mogu malo. Ali nešto prolazi kroz nogu. Aha. Uj! Gledaj sad. Jaki. Jaki. Begaj! Moram da go begam mnogo zato će bude onako, znaš onako kako nam se onaj avion zapalio pa da se zapali i kola. Hoću sad helikopter. Čekajmo što je ovo niđa. Uj. A kako bez vodu? No ide bre on i po ovo, vidiš. A kad nađemo vodu... Pa i po vodu može ide. Pa znam da može samo po vodu. Ma može i po ovom, vidiš da duva vetar pozadi vazduh i to je.
I može i po vodu i po asfalt, viš. Gledaj, gura nas neko, vidiš li? Aha, Taksista. taksi. Te poginemo. Od njega. Ti se zapalimo, Da, ne? da, da. Po čemu dimimo? Ajde, stanemo da izađemo iz ovo. Oću prvo da nađeš vodu. Vodu? Aha, Pa čekaj da nađemo nešto drugo. E, hoćeš helikopter? oću. Pa to sam i rekao. A ima neki malecki. Čekaj, nisam lepo kucao. Ukucao sam. Au, niđo, šta Taj je? vojnički. Aha, Na vojnici. sad ću I imam... on puca, znaš? Puca, a? Aha. Neki ne puca. Samo pojma. Eno, vidiš ono sputija. Mhm. Eto on no puca. Eno, ponovo si pucnio. Stavi se malo. Pucaj. Tungo po mašinom. Gdje idemo na planu? Aha. Ajde ti se sve vidjeli da pucamo. Uzmi ti puca, hoćeš? Ti mi kaži kada. Pucaj! Pucaj! Pucam, ne pucam. Napucaj slobodno, udri non stop. Dove, bombardujemo. Aha. Ima neka kola tu da ih stršimo. Pogledaj Julian s policijom. I oni će uzmati helikopteri sada nas joj. Ej, nešto ti je na telefonu. Čuo sam da ti zvuči. Vibrira, a? Aha. Zvuk, tako. Ajde se pogledamo na zgradu, ništa da stanemo. Ajde. Hoćeš? Da ne pucam? Nemoj. Ne. Dobro, nema. A od da se čuje? Pa ja ću izvući. Još. Dosta je više. Što? Mnogo jako će bude. A znaš kako se gasi? Ovdje. Gasimo ga. Da ga gurnemo da padne. Što? Ustvarimo. Čekaj da ga vidimo da može gurniti. Guramo se mi. Ajde. Guraj se, ajde. Čekaj da udari u zid, gledaj. Viš tu puca. Što su to rakete? Rakete. A ovo vamo šta je? Koje? Po pored rakete. Toško. Kamo da vidim kako pada. Pade! Pucaju 100 put avion. Da skoči me se ubije. U stvari može. 3. 4. A što si ljubno? Ubijemo se. Jel da prekidamo se? Prekidamo klip pa ćemo i nastavimo se igramo. Može? Šta da prekidam? Da snimamo. Čekaj da prekidamo. Hoćeš još da snimamo? Još. Ali ne, mi će da prekinemo da snimamo, a ti ćeš da nastaviš da se igraš. Jel može? I to. Čekaj da prekinemo da snimamo.